naši, evo kao što smo rekli, ispred mene, pored mene se nalazi torbica, torba koja je moja supruga vodila kada smo kupili. Sad ćete vidjeti. Prvo kad smo kupili, kupili smo poklet. Kupili smo... Ovo je... Zeljanica. Zeljanica. Pita zeljanica. Pita zeljanica. Znate, kad nas neko uči... Kupili smo jednu tetu krompirušu. A tako šeće. Mogu bi i ti malo probati. I kupili smo šta? Pito sirnicu. Pito sirnicu. Da. Kupili smo za mališu hrana, evo ga, drugi kombiotik, to je njegova formula, mliječna formula, evo, tako malo vidjeti ispod mene, kupili smo isto tako, Ivane, nemoj! Kupila je moja draga supruga. Kupila je moja draga supruga. A ne sad nego prijatelj. Nije se sad rasipala nego prijatelj, ne znam šta. Kupili smo ručnike, jako dobra stvar za u kući. I kupili smo za mali šokoladniček. Kupili smo hip. Laku noć, good night, kažicu. Laku noć, good night. I kupili smo hip voćne žitarice, kruška integralna žitaricama. To je, ne znam. Eto, kratko i jasno sve ovo super izgleda. Krumpiruša, pošto imamo novu škrinju i sve, dvije idu u zamrzivač, a jedna ide u pečnicu. A eto, ako nam naš šef dopusti, bit će prezentacija tostera, svakako. I možda sutra idemo baki po kašice koje ima i još nešto za malo koje bi trebalo kupiti. I to je to, imamo još. I da, budete vidjeli jednu seriju spajanja još jednog mikrofona na ona dva. To ćete vidjet kak se radi i eto. A do tada budite mi dobri, zdravi, veseli bili, evo šef isto to kaže. I tako. Hodi. Evo Marko, ću da se vidi. Ma papamo pa se svađamo sa... Jer Tom se svađa sa svojim dudom. Pa ne imaj se. Ivana, svađi se svađi. Izvadi dudu pa je... Evo. Sad ćemo mi to maknuti. I to je to. A do tada, evo. Vidite nas trojku. Vidite, imamo jedan veliki problem. I kupili smo jajca. Dva paketa jajca. Da, dva paketa jajca. Mi se ispričavamo ovim putem. Stvarno. Oho. Moramo pogledati kaj se zbiva. Preživila su. I da vidimo... A ovo je procurilo, ovo je razbijeno. To se moramo odmah sad riješiti. Morat ćemo fritove napraviti ili nešto odmah se riješiti. Ljudeki, mi ćemo jedan dio... Da, zato što je ovaj... Dio... sa drman pločnik i onda se okrenula polica i naravno da su se... Malo drma. Pedal imam dosput i ova jaja, ova su... Udrmala jaja, da. Ova su dobra. Ova su dobra, sva su osim tog jednog, budemo radili neke fritule, gume, neke ima drma. Sprdali, da. Da. A sad ide share, like i to je to. Da.
I mi se vidimo. Vidimo se. Da. Hoćemo još?